down. Što? Ne više. A molim te. Neću. Aj molim te. A dobro, drug si mi, ajde. Nek tam šeta. Pa šta je druže? Pa šeta tam neko duh kao. Dama neki. Je ga ti vidiš? Ne. Ja sam tam. Ajde vidimo što je u onaj kući. Da je stvarno jedna bježina. A ne, brat, ja bih pitao. A da, ajde. Znak. Ne znam šta je to. Gdje se tu bježi? Gdje je to neki znak? Šta možda misliš? Jest, ajde. Ajde vidi. Pa to tamo pokazuje možda. Pa se tamo pokazuje verovat. Kom tamo pokazuje? Nije ništa to. On čuje se neki duh tamo. Ma nije ništa to. Hajde, da nasim. Oh my god. Ode se, smuo sam ovo. Znak!
ti više mili. Sam nešto umišljaš više. Ne, ne, to je sam briši to. Ko? Ne znam ko je. Kao neki duh. Ne znam šta je? Ovo je papirić. Uglavnom još nešto, neki znak. Možda još. Jedan da. Jedan da. Ti je zapravo, ali tam bilo će. Ne znam, ne. Hvala ću mi. Jeba se, ovdje mi to. Što se? Paš par ljeni. Ma šta je, umizaš više, ajde. Pa ne stvarno, ne zjebaš. Ajde, ajde. A ovdje su mi. No, kako? Što se opet čuje? Da ti čuješ? Da ti umiš. Nešto me umiš, stvarno. A nema progresa. Ovako. Paš ti da ne bi pao. Ja još ja. Ja te vidim. Zadnji. Ovo je zadnji gdje. Ne znam. Šta je to? Neki znak. Vrati. Telefon. Okreni nešto, piši. Spoj. 7 dana. Broj. Ajde, broj reci. 7. Vrati, koji? 3, 2, 1. Da. Halo? 7 days. Sad smo došli ovamo i sad smo najem. Jel te, jesam, ne, nešto ješ čuo. Ovo je mjesto ukleto. Nije, tako da možda jesno. Bo mi da on mi beži. Znaš mi kaži, ne, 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 ne.